Alo? Alo? Ko je? Dobar dan, treba bi da vas pitam nešto. Pitaj mi. Stojane, kakav si na dojenju? Pitam vas, ko ste vi? Stojane, kakav si na dojenju? Žensko i muško, mam ja ti ga nabijem. Koju si mi knjigu poslao, bem ti sve živo. Jeli, jel ti stigla knjiga? Jebem li ti detence krvavo? Koja ti je knjiga stigla, majmune? Jebem li ti nanicu, pičku, doći ću ti do glave. A čekaj, čekaj, koja ti je knjiga stigla? Da. Stojane, jel ti bio poštar? Jel ti dono pismo? A šta te interesuje? Pa si čito knjigu što sam ti poslao. Jesi mi poslao? Jesam. Odakle si je pustio? Pa, mogu da ti ja... Odakle ti je stigla? Šta misliš, iz Amerike? Pitam ja tebe, odakle si je ti pustio? Pustio sam je, iz dupeta sam je pustio. Odakle? Iz dupeta. Iz dupeta? Da. Da Bog da ti deca nemaju, a sreću i ti. Jeli, Stojane? Molim. Dobar dan. Dobar dan. Je li to pošta? Da. Ko se javlja? Radović. Goran? Ne, Radović Milan. Ja vas ne poznajem, prijatelju. Pa ja sam novi tu na zameni, sam Goran će biti tek za jedno 2 sata tu. A za koliko dana ste u zameni? Danas sam novi, sam došao. A znaš šta sam ja hteo? Recite. Ko ste vi, samo da... Ja sam Stojan Kisić. Dobro. Interesuje me da li je Žuća tu. Žuća će dođe za pola sata. Mogu ja da vam pomognem nekako? Da ću da vam kažem. Recite. Ja sam dobio jednu pošeljku, jedan veći koferat i na njemu piše Engleska. Dobro. Na moje ime Stojan Kisić. Dobro. Na osnovu toga ja u Engleskoj nemam nikoga. Drugo, na dotičnoj pošiljci pitan ja vas, ako ste vi po profesiji poštar i ovaj organ koji radite u pošti. Kako ne? Interesuje me, da li na dotičnom kofertu treba da postane, da postoji pečat opštine, ovaj ne opštine, nego pošte kupci? Pa, ako stiže preko toga, onda mora da ima. Čekajte, to je iz engleske pošiljka, tako? Molim? Jer iz engleske pošiljka. Da, ali nikakav pečat nema ni od polazne pošte, ni završne kupci. Pa mora da ima engleski pečat. Naši kupci ne mora da bude pečat. Nego samo iz... Samo ako se šalje iz englesku. Znači, iz engleske mora da ima engleski pečat, a ne mora uopšte da ima pečat. Znači, okrugli pečat na koferti. Okrugli pečat na koferti, jes. Nema toga. Pa ja vas sada... A možda je engleski pečat nije okrugao, znate? Nego kakav? Pa ko zna kakav je to? Nikakav nema. Ja u Englesku nikad nisam bio. U redu, razumem, a ja još gore. Da. A to nekog prijatelja vam stiglo, rođaka, šta? Nikoga nemam u Englesku kao prijatelja i neprijatelja. Znam na skici da postoji Engleska, ali inače ja nemam tamo nikakvu vezu sa nikakvim čovekom. Ako je to mogo da vam pošalje, ja ne znam, ja sam vrlo zbunjen. E, sad ću da vam kažem. Recite. Da budete upućeni. Ja imam problem sa nekom budalom. 3 godine što me stalno provocira na telefon. I sad pre 5 minuta isti taj me pitao da li sam dobio pošiljku, neku knjigu i koju knjigu. Na osnovu toga. Jel me razumete? Pa čekajte, ali šta iz engleske ima šta iz engleske, ja ne znam šta... Ne, to je organ odavde iz okoline Kruševca. Pa kako iz engleske da pošalje pošiljku, ne mislim... Ne znam ja to moguće, po mome, čim pečat ne postoji, da je on ovo sve kupio u Kruševcu raznim knjižarama.
A jedna pošiljka vam je stigla? Molim? Jedna pošiljka vam je stigla? Pošiljka stigla jedna u velikom kofertu 25 sa 30. Neke razne knjige bez veze koje mene nikada ne trebaju, niti znam ko mi je poslao. Pa ne znam sad da vam kažem, može tu da se... Nego znate šta sam treba da vam kažem? Recite! Jel sapunjate mačora? Molim? Jel sapunjaš mačora, Stojane? Šta to govoriš, bre? Kažem, jel sapunjaš mačora, majmune? Majmune? Stojane? Stojane? Šta ćutiš? Majmune, pa javi se, majmune. Da. Stojane, gde si Stole? Evo, skeš da dođe da mi ga stišeš malo. Jesi zvao Žuću u poštu? Ja jesam zvao Žuću u poštu. I šta ti kaže Žuća? A tebe ću ja da zovem policiju. Jeli? Da znaš da hoću. Jeli? Gotovo ti je to, kolac je spremljen. Jeli, kolac mi je spremljen. Jeste, da znaš da ti je kolac spremljen. A gde da turim taj kolac? Turi ga majke u onu rabotu. Koju rabotu? U ono što ti ližeš. Jeli? Ti zoveš u poštu, a dobiješ mene u pošti. To ti nije jasno, a? Tebe dobijem u poštu. Pa jesi sa mnom razgovara. Šta mi se žališ da ti stigla koverta iz Engleske? Jel ti stigla iz Amerike koverta? Stigla. I šta piše? I piše da mi zagulješ kurac. Jeli? Ko zove? Dragice, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Mnogo dobro. Jel čitate knjige koje vam stižu poštom? Molim? Opalim te golim. I ja tebe svinjo. Jeli, Dragice, jel čitaš one... Teren ti se jel... usta puna više, basali to, rđo. Znaš šta sam, da te pitam, Dragice. Znaš šta da me... Jel čitaš ove knjige Stolecu iz... Čitaš te sup tebu skoro. Iz pošte, jel čitaš ovo što ti stiglo? Ne, te pošta ti da znaš ti ne bi to radio. Pa, imaš lepe knjige. Imam lepe knjige, slepili ti se oči za Bog da. Pa, a si čula kako sam zajebo Stojana pre neki dan? Pa ti da znaš, ti to ne bi radio. Veš, ako sam ga zajebo, zvao Žuću, a dobio mene. Tebe dobio? Jeste. Sram se bilo. Ja se ispričao s njima... Ja ti rekao da ćeš ti da ideš da ležiš ti, neka ti bude jasno. E, a on misli da... Slušaj šta ću ti ja kažem. Reci, dragi. Ja sam tebe molila i molila ko mu je rođeno dete. Dobro. Tebe to ne vredi molit. Vola, sve će dostaju vam padlog, samo da te zaglamu u zatvor. Šta si? Budi ubeđen. Šta si rekla? Evo, to što si čuo. Nisam te čuo. Onda te čačkaju si te govnane. Jeli, Dragice. Čez bre ti? Dragicu mogu dobiti. Da li si normalan, amaš, zatvori se vrat. Alo. Da li znaš šta radiš, pobugu ti se moj. Pa, kako šta radim, pa... Je... Ajde bre, dukelo jedna neskresena, pa ti da si malo roditelje da te vaspitavaju kako treba, zatvori se vrat. Ti ne bi to tako radio. Nego nisi malo ni roditelje, niti imaš porod, niti znaš za roditelje, niti za bilo koga. Imam dva pitanja. Jedi gumna, tamo s tobom vlada sekta, da si pametan, ti ne bi tako radio. Jedan normalan čovjek to tako ne bi radio. Imam... Nego vlada đavo s tobom i takav. Imam dva pitanja. Ko se javlja? Majmune. Moj svinjo, jebem ti sve živo i oca i majku i dete, jebem te u vilicu, serem ti se usta i ja ti sam, pa ti zavrtim petom. Moj jebem te bagatelo, moj bagatelo, moj svinjo. Ohohoho, govori ben te slepče slepavi. Govori usta te mutava jebem. Daj mi Stojana. Jebo te on. Daj mi ga. Treba ti mnogo. Mre jebo te on. Pa daj ga. Daj ga. Šta radi Stojana? Mrš jebo te i otac i čerka i žena i majka i svi živi se jebali. Bagatelo. Daj mi. Vinjo. Daj mi Stojana. Mučeniku što se ne otkaniš više. Mrš bagatelo. Zeloska barabo. Onaj kutići što lutao po putu. To si ti mučeniku. Alo. Kurac da me zoveš.